Ovo je za tebe, ono je bilo za njih, a ovo je za tebe. Evo, drugarica je sa nama i ona fan still. Ima posla. Ide po stanu. Koliko ide, koliko stane? Juče je išao malo više, danas ne više. A idete na zakazivanje to? Ne, kod mene Nema, a? Kako ko dođe. Znači kako ko dođe, u nje uslužen. A šta radite? Sve radite? Peniranje? Šišanje, farbanje. Za žene ili za muškarce? Za sve. Za sve. A za muškarce koliko su šišanje? 300 dinara. 300 dinara, evo ti... Kala će biti džabe. A? Ja ću da te šišam za džabe. Evo, ovdje na bok 70. A? Imaš kod mene šišanje za džabe. Evo, šišanje za mene, drugarice. Kako je lepo kada se družimo, a ne da samo kružimo. Ali ovaj život je mnogo zajeban, nekako. Surov, Kala, surov. Ja nisam znao da su... Mi smo još zajebani. Aha. Mi smo još zajebani. Ljudi su, znači... A ne, ali ti misliš ko na televiziji da ono sve, ono u stvari život je, znači, to samo površina lepa, onako ko na televiziji. A zagrebeš ono pakao. A ljudi, ja pravim klip realan, ja nemam šta da, ja sam to što jesam. A ono, kad ubacuju ovi neki youtuberi, kad ubacuju neke specijalno kao, pa prekida, pa ovo, ono. Da, imaju su od Ne znam, oni su od mene vidjeli, ja sam prvi to krenuo da radim. Prvi Kale, pa posle sve... A oni su svi bili, nisu se ni rodili kad sam ja krenuo. Naravno, si bio popularan. Da. Nego me ovo sve poremetilo, ovo. Jeste, a? Kako si izdržao izolaciju? Pa teško. Teško, a? Pa teško. Si bio u kući sam, a? Pa sam, u kući, pa psihički. Da ti dolazio neko? Ma niko. Niko, a? Zaboravio bi te kao? Pa, tako ti je to. Svi smo mi pod nekim... Da smo vodili ljubav, ne bi bio rat. Tako. A kad vodiš ljubav, onda nekako... Nema rata. Ne možda stigneš da ratu. Ali bolje se čovjek osjeća. Bolje kako ne Kale. A ljudi ne znaju da to kad ne vodiš ljubav... To je zdravlje. Znači, to kad vodiš ljubav, to je nekako... Ne može se objasniti. To je nešto nadprirodno. Tako je, viša sila, Kale. Ali nešto su mi ljudi, nešto u zadnje vreme, nešto Pomupali. Nisu što su bili. Kale, odali malo tu kameru, nisam lepo, sinoć sam se napio. Evo ovako, a? Ali drago mi je što si bila i što si, kako kaže ono, jer nešto su svi tamo ovamo, nešto... Pa ne vole da se druže, Kale, šta ti je, ne znaju da žive. Šta im to ko loše što... Ti misliš da je lako znati živjeti? S tim se rodiš, Kale. Ko znam, pa ne nikad neće znati. Evo kod drugarice da vidite... Ćao, patron! Evo, tu da dođete ovdje. Evo ovako, ovdje preko puta, ovdje vam je menjačnica, blok 70. Evo, da dođete malo da vidite u frizerski salon. Dođite u fan still. A? Eto, reklama TV Palma. Reklama TV Palma. Nešto... Kale, dobro, neki se javite zapravo. Evo, pa, ajde.